Subotica, a mi u nastavku govorimo o jednoj od tema koje smo najavljivali još od ranog jutra. Naime, na poziv Fonda za nauku pristiglo je čak 585 projekata mladih istraživača iz Beograda, Novog Sada, Niša, Kragujevca, Bora, Čačka, Kosovske Mitrovice, Novog Pazara i Sremske Kamenice. Naše gošće jutros je Milica Đurić-Jovičić, direktorka ovog fonda. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Recite nam, ova brojka 585 projekata zvuči nama kao dobra. Jeste li vi iznenađeni ili ste očekivali ovoliki broj pristiglih radova, to jest prijava za finansiranje? Nismo očekivali toliki broj, mada nismo iznenađeni s obzirom da je celog leta bilo veliko interesovanje. Mi smo održali veliki broj radionica i u Beogradu, u Nišu i u Novom Sadu i svake srede imali otvorena vrata gde smo primali naučnike koji su hteli da pitaju bilo šta ili da im pomognemo oko pripreme projekata. Odgovorimo na neka pitanja, tako da ti brojevi su se već merili u hiljadama prema tome ko je dolazio sve i koliko je njih bilo. Ali nismo očekivali 585 projekata. Naša inicijalna procena je bila da će biti nešto oko 200, eventualno 300 prijava, tako da ovo je veliki broj. Imate znači 2 do 3 puta više od očekivanog, znači više posla za vas. Sad predstoji onaj teži deo posla, to je pregledanje svih tih projekata i vaganje koga podržati, a koga ne. To su uvek teške odluke. Znate šta, ako su oni cijelo leto pisali projekat, jer poziv je bio otvoren od 21. juna do 2. septembra, ako su oni cijelo leto vredno radili, onda mi ne smemo da se žalimo na veliki na posao sada, mada smo mi tokom leta radili da bismo to pripremali i pripremali se za ovu sledeću fazu. Svakako, sada je u toku provera tih prijava, u smislu da li su ispravne, da li su ispunjeni svi uslovi. Nakon toga se projekti koji su ispunili kriterijume upućuju na recenziju. Preko leta smo takođe imali poziv za recenzente kako bismo iz što više zemalja imali što kvalitetnije stručnjake koji će moći da ocenjuju ove predloge projekata. I nakon oni koji budu ispunili odgovarajuće poene prema kriterijuma za izvrsnost uticaja i sposobnost realizacije projekta, oni će biti kandidati za drugi krug evaluacije. Kada će otprilike to sve da se zna? Moramo da priznamo da sada sa ovim većim brojem prijava morat ćemo malo da možda pomerimo po neki rok. Bitno je da te evaluacije budu jako kvalitetne, jer ne samo što je prvi program fonda, nego zaista hoćemo da mladim ljudima koji su prijavljivali ove projekte da pružimo najbolji mogući feedback, odnosno komentare recenzenata. Očekivano je da će 15. novembra da se završi sve i da se počne sa projektima, ali vidjet ćemo sada naspram ovog broja. Nadamo se da neće doći do nekih zastoja, ali nije nemoguće. Jeste li stigli da malo gvirnete koje su teme iz kojih oblasti najzastupljenije, šta je to što mlade istraživače interesuje najviše? Pa ovo što se vidi na osnovu statistika prijeva, prvo, izuzetno nam je drago što su prijeve došli iz svih gradova. Mislimo da je to strašno bitno. Mi smo i računali na Beograd, Novi Sad i Niš kao neke univerzitetske gradove koji su tipični, ali jako je bitno da smo imali i svih drugih gradova, gde god su bili fakulteti ili instituti, imali smo prijeve odatle. Što se tiče oblasti, tu su tehničko-tehnološke i prirodno-matematičke sa najvećim brojem prijava, ali zatim je društvene nauke, pa zatim medicinske, takođe biotehnološke i zatim humanističke nauke. Takođe bitno da imamo raspodelu, znači cijela naučna zajednica koja je bila zainteresovana. Koliko je otprilike ljudi uključeno u sve te projekte? Koliko broji jedan prosječan tim članova, na primjer? Ovde su za promis mali timovi do 6 ljudi, tako je napravljeno baš zato što je namenjeno mladim istraživačima koji treba da oforme svoje timove i da vode. Međutim, kada pogledate koliko je to sve zajedno, preko 2900 ljudi je u okviru promisa kao član tima ili rukovodilac. A ako pričamo o tome koliko je njih mlađe od 40 godina, na primjer, tu je već negde oko 2700. Što je fantastična brojka ako pomislite da 12.000 ljudi je zapravo naučnika istraživača koji su zaposleni na fakultetima i institutima, a od toga 2700 mladih je konkurisalo letos za promis. Da, to je zaista sjajno, to je 1/4 gotovo od te brojke, što može samo da nas raduje. Inače, je ovo
prva stvar za sve vas, zakon o fondu za nauku donet je krajem prošle godine, ili tako, u decembru 2018. Dakle, evo, 9 meseci je prošlo. Od onda, kakva su vam iskustva, kakvi su vaši utisci od kada je fond počeo da radi? Utisak mi je isti koji sam imala i kada sam prihvatila poziciju da budem VD direktor, to je da je naučnoj zajednici ovo potrebno. Jako dugo nije bilo naučnih projekata, stasala je jedna generacija koja su sada zreli naučnici, a da nikada nisu imali priliku da se uključe na projekte ili da vode projekte. Mnogi od njih su umeđu vremenu aplicirali za inostrane fondove i čak dobili fondove i kompletno svoj tim finansirali, tako da tu postoji jedna dobra i energija i iskustvo u naučnoj zajednici koje sada samo treba postaći dalje i treba to podržati sa financijama pre svega, što će fond radi, ali takođe kroz drugu vrstu podrške kada je u pitanju naučna zajednica. Odziv je jako dobar, čini mi se, vidi se to i kroz promis, ali vidi se i kroz neke druge komentare. Imamo fantastičnu podršku, to isto mora da se spomene, zato što ove godine je u toku reforma nauke, novi zakon o nauci i istraživanjima ove godine stupio na snagu baš tokom leta. Takođe, Fond za nauku će biti podržan od strane Evropske unije, koja će od sledeće godine davati svoje sredstva, takođe i kroz sredstva Svetske banke. A sve to zajedno znači da, osim što će biti novac iz države, bit će i novac koji je iz drugih izvora, bit će više sredstava, ali takođe i strožije procedure kada su u pitanju ovi neki procesi selekcije projekata i finansiranja. Da li možda planirate neko povezivanje sa privredom? Jer će i privreda sigurno imati koristi od nekih, ili ako ne od većine, naučnih projekata. Svakako. Već i u okviru ovog programa je bilo dozvoljeno da se... Bile su otvorene teme, tako da je tu bilo, bez obzira da li je namenjeno osnovnim istraživanjem ili primenjenim, a primenjena mogu da budu za povezivanje sa privredom ili za doprinos društvu ili kvalitetu života. Takođe, sledeći pozivi koji će biti, sada nam kreće sledećeg meseca poziv za veštačku inteligenciju, za razvoj toga. Kreće nam poziv za saradnju sa srpskom dijasporom, i to ne samo dijasporom u nauci, nego i dijasporom koji su stručnjaci iz raznih drugih grana, a bave se istraživanjem i razvojem. Sprema se poziv za veliki program ideje koji će da ima takođe jednu komponentu i saradnje sa privredom ukoliko je to želja naučnika. A za dogodine se planira potpuno drugačiji poziv, pošto sada će do kraja godine da se završi sa razvojem i pametne specijalizacije, kao strategije pametne specijalizacije, i takođe završit će se razvoj industrijske strategije Srbije. Na osnovu toga će biti potpuno drugačiji konkurs raspisan, gde će država u saradnji sa privredom i još nekim akademijom i drugim bitnim delovima naše društva i zemlje. Oni će zajedno da definišu teme od prioriteta za državu, a mi ćemo prema tome raspisati konkurs kako bismo direktno odgovorili na potrebe zemlje. Jutro smo u prilistavanju novina govorili i o tome da je u planu da se omogući studentima i da rade tokom studiranja kao neka vrsta onog srednjoškolskog dualnog obrazovanja, da se negde omogući mladim ljudima da istovremeno i zarađuju nešto, a na taj način i negde sebi obezbede budući posao. Tako da mi se čini da negde, mislim da sve ovo zvuči kao dobra vest za studente i sadašnje i buduće, a i za one koji su već završili svoje osnovne studije i žele da se bave istraživanjima i posvete tome. Svakako, ta granica se sve više pomera. Normalno je da se studenti, čim se osete sposobno, uključe u rad i na neki način i zbog svog profesionalnog razvoja i zbog finansijskog dela. Ja sam tokom fakulteta takođe radila već od neke druge godine, tako da to je nešto što apsolutno podržavam. Fond kao takav neće moći studente da uključi na projekte, ali već one koji su postdiplomci bi mogao, znači master studenti i studenti doktorskih studija, oni bi mogli da se uključe na projekte i da razvijaju ono što žele da rade.
Odlično. Milice, čuli smo sve važne informacije za ovaj prvi krug. Čekamo da donesete odluku o tome koga ćete finansirati, pa mislim da će to biti onda povod da vas ponovo pozovemo, a možda i neke od članova tih timova koji su dobili finansiranje da nam pričaju šta će da rade. Hvala vam svakako. Ja bih voljela da zapravo svi ti projekti koji će dobiti finansiranje da dobiju svoje mesto u medijima, jer to je bitno da se vidi i zbog fonda, i zbog njih, i zbog naše naučne zajednice, i zbog svih građana da vide šta je to, šta je najbolje u Srbiji i šta mladi ljudi žele da razvijaju ovde. Da. Hvala vam na gostovanju u našem jutarnjem programu.